da biste postali odbojni narcisima. Znači, izađite iz njihove stvarnosti. Držite se svoje stvarnosti, budite jasni sa svojom stvarnošću i ne dopustite da neko manipulira vašu stvarnost. Preuzmite odgovornost za sve što je vaše, za sve što ste odgovorni. Nemojte bježati od odgovornosti. Ne tražite odobravanje izvana, odnosno odobravanje nađite unutra, jer to je jedino odobravanje koje vam je potrebno. Naučite reći ne i podijelite svoje iskustva. Nemojte se sramiti svog iskustva. Kako vi možete, znači, postati osoba koja je narcisu odbojna? Izađite iz stvarnosti koju kreira narcis. Postavljajte pitanja, tražite istinu. I nemojte dopustiti da vam iko dovodi tu spoznaju u pitanje. Narcisi kreiraju sliku stvarnosti koja nije stvarna. Ne mijenjaj stvarnost. Kako postati imun? Preuzmite odgovornost. Ali meni niko nije stavio pištolj u glavu i rekao, ne znam, moraš biti u tom odnosu. Ja sam ostala u tom odnosu. Prestanite očekivati odobravanje izvana. Vi odobrite sebi sebe. Nekome će se to dopasti, nekome neće. Nemojte se plašiti posljedica. Recite ne. Jednako je lako reći da i reći ne. Recite ne.